U januaru ove godine posao je našlo oko 100 lica sa teritorije opštine Stara Pazova, što je i najveći broj zaposlenih kada je u pitanju zapošljavanje u drugim sremskim opštinama. Posla ima, ali pitanje koje se samo po sebi nameće je kakve su plate i koliko je potrebno jednoj četvoročlanoj porodici da bi preživela od prvog do prvog. Kad je četvoročlana porodica i kada svi rade, onda svako kad ima minimalac nekako se izdržava. Ja kad sam bio mlađi, kad sam bio sam, meni je bilo dovoljno i 30.000. Sada mi nije dovoljno 30, 35.000 plate, sada mi je potrebno 500 evra, 600 evra. Ako je sam za 50.000. Opština Stara Pazova je za mere aktivne politike zapošljavanju u ovoj godini izdvojila 7,5 miliona dinara. Ono što zaista jeste za pohvalu, opština Stara Pazova je iz svog budžeta izdvojila novac za meru pripravnici, koja se ne sufinansira, već oni su prosto prepoznali da je ta mera jako korisna i da će biti mnogo veća motivacija ako se lica kod poslodavca zaposle, znači oni zaključuju ugovor o radu, dobijaju naknadu, imaju plaćen osiguranje za obavezno penziono, zdravstveno i tako dalje. Stopa nezaposlenosti u odnosu na januar prošle godine u ovoj opštini smanjena je za čak 30%, pa je tako trenutno bez posla 1929 lica. A ono što mi pratimo, što je po meni jako bitno, možda najbitnije, to je broj novootvorenih radnih mesta u prethodnih 6 godina, kako ste rekli, 5,5-6 godina, negde blizu 11.000. I to je zaista jedan ogroman broj i to je znači dovelo do ove situacije da je gotovo sada teže naći radnika u Staroj Pazovi nego što je nekada bilo teže naći posao. Ako se uzme u obzir i podatak da u opštini živi 57.000 radno sposobnih građana, zaključujemo da je nezaposlenost ispod 5%, što ovu lokalnu samoupravu svrstava u red opština sa najnižom stopom nezaposlenosti u Srbiji.